Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite emisiju Nauka i misterije produkcije Balkan Info. Moje ime je Nemanja Oblaković, a moji današnji sagovornici su Milan Razić i Njegoslava Lela Grabovac. Hvala vam na vremenu i gostoprimstvu. Hvala vama na poziv. Da krenemo sa jednim pitanjem koje se dosta puta do sada razmatralo, doduše u nešto drugačijem obliku. Uvek se govori o besmrtnosti duše, međutim, da li je moguće postići samu besmrtnost unutar jednog tela? Ko će pre? Ajde, Kavaljo. Evo, ja ću pokušati. Pre svega, šta je telo? Telo je, po nekoj mojoj definiciji koju sam prihvatio, samo mašina, vozilo, hardver, gde se faktički trenutno nalazi naša duša i naša suština. Telo samo kao mašina je sastavljeno od nekakvih ćelija. Navodno imamo oko 100 do 150 milijardi ćelija. To je naš prijatelj Tomislav, kako beše prezime, zaboravio sam, naš naučnik. Je, Terzin, Tomislav Terzin, o tome govori, vrlo je čovjek upućen i prihvatam, to je tako. Znači, telo je faktički mašina sastavljena od nekakve milijardi jedinica ćelija. A svaka ćelija je opet dovoljno inteligentna da se samo na bazi jedne ćelije može rekonstruisati čitavo telo. Znači, ćelije su same po sebi inteligentne i naše telo je nekakav skup inteligentnih ćelija. Šta je dalje? Životni vek pojedinih ćelija je relativno kratak, a neke žive duže. Najduže žive nervne ćelije, a najkraće žive neke ćelije koje su u sastavu probavnog sistema, gde maltene par sati je njen vek. Prema tome, telo se i onako menja i telo se, naravno, već razvija, počeši od onog spoja spermatozoide matičnih ćelija, gde počinje proces formiranja fizičkog tela, pa do konačnog časa umiranja telo se promeni, navodno, neki 50-ak puta. Prema tome, mi onako ne živimo u jednom telu. Telo se non stop, tako da manje više ne trebamo tome ni dati previše. Znači, daleko je bilo važnije da produžimo životni vek tela tako kako je. Ipak postoje razni slučaj gde čovjek živo relativno kratko ili dugačko. Eto, imamo onaj slučaj dokumenta da je u vreme ruskog cara Petra Velikog, za vreme njegovo, kad je to bilo ne tako davno, ljudi su živjeli i preko 350 godina. Znači, on je dao jedan dekret da se pobiju u Rusiji svi ljudi stariji od 350 godina. Znači, mi bismo i sada u ovom telu, koje se i onako menja, mogli da poživimo mnogo duže i to je po meni jedna sasvim dovoljna dovoljna period da jedna duša zadovolji sve svoje misije u nekakvom telu, a životni vek možda menjamo, eto, ako najmanje drugo do 350 godina, možda ćemo ga moći produžiti, koliko da bude poznato da su ljudi neka živjeli mnogo, mnogo duže, da ne kaže i desetine hiljada godina. Tako da, to je to. Znači, možemo, već sada imamo znanja i tehnike, pa i praksu, da životni vek možemo produžiti. Čak koliko nam to bude potrebno, eto, za početak 120 godina, to nam je kao prihvaćena, jedan dogovor. I lično mislim da je to 120 godina prvi put, pa možda drugo, recimo da je to nekakav ciklus, pa ponovimo, 2, 3, 5, koliko već budemo imali interes. Znači, nije suština u telu, mi onako treba sebe da spoznamo neovisno od tela, jer ćemo onda daleko lakše svoju suštinu bitno da shvatimo da smo mi nešto, neka duša ili suština duše koja samo koristi telo. Prema tome, telo ćemo tretirati kao dobru mašinu i razvit ćemo tehniku da nam to telo traje što duže u najbolje mogućoj formi i već sada imamo znanja da možemo poživjeti najmanje 120 godina. To je nešto konkretno i mi smo upravo učesnici u tom projektu. Lelo? Posložila bih se sa svim što je rekao tu, evo, ova predviđanja futurista su da će nam produžiti život već sada u ovim telima na nekih 140 godina, no ako bih konkretno odgovorila na vaše pitanje da li je moguće ostvariti besmrtnost u jednom telu, ne.
da je moguće ostvariti besmrtnost u jednom telu, ne bi nas sada zavodili sa ovom veštačkom inteligencijom u kojoj nam obećavaju tu besmrtnost kroz promenu iz tela u telo, kao kada kupujemo novi auto, jel? Da će nam oni otprilike davati auta, a mi ćemo prelaziti iz tela u telo. Međutim, u prošloj emisiji, kada sam govorila o transhumanizmu, rekla sam koliko će to biti pod kontrolom i da će to u stvari biti samo obećanje i laž, ali bit će nemoguće. Ono što je besmrtno i što je oduvek sa nama i bit će u budućnosti sa nama je naša duša. To je spoj svesti i uma, to je ta Božja čestica, to je sve to zajedno, to je ono naše više ja. To je u stvari onaj deo nas koji je večan i koji je uvek sa nama. I na, ja bih rekla možda na ovakav način, da će biti veće zadovoljstvo onima, odnosno svima nama, kad umremo, pa saznamo da smo bezrazložno paničili da postoji i život posle smrti i da je on iznova i iznova večan, bez obzira na svetove i univerzume koje prolazimo. Ali kada smo kod večnog života, onda se naprosto dovodi u pitanje i samo vreme i dosta je tumačenja da postoji sadašnjost, pa samim tim i da su prošlost i budućnost naša percepcija trenutka. Da li imamo vremenska razdoblja ili je sve ovaj trenutak u kome boravimo? Zanimljivo pitanje. Ja još nisam došao do nekog jasnog saznanja da je stvarno uvijek samo sada. Faktički jeste, uvijek smo u sada. Ali ipak bih voleo da imam sposobnosti znanja da mogu svesno po želji da prisustvujem i u nekakoj dalekoj budućnosti i bilo kojoj budućnosti, kao i prošlosti. U suštini holograma to je sve tako. Znači, vreme je samo jedna od bezbroj dimenzija i faktički u nekom momentu doći ćemo do taj nivo ličnog sazrevanja, spoznaje da ćemo moći po želji kao turisti putovati u prošlost ili budućnost i u razne druge paralelne realnosti. Tako da ja od toga ne pravim veliki problem. Bitno je da sada, ovo koje nam je sad na raspolaganju, sadašnjost, učinimo zanimljivo, smisleno i da ga maksimalno upotrebimo na najbolji način, da bi pre svega naša duša evoluirala, a i ovo telo ovako kako je sada, tako kako je, učinimo funkcionalnim i dugo večnijim nego što je to sada. Ne bih želeo da to bude večito, to bi bilo kao dobiješ nekakav dobar auto. Nije važno što je to možda najluksuzniji trenutno Cadillac ili šta je već, sigurno je komfora, ipak će jednog dana dosaditi. Zašto bi stalno bili vezani za jedan auto? Mi smo mnogo više od toga i možemo da menjamo ne samo automobil, da idemo, hoćeš podmornicu, hoćeš avion, hoćeš svemirski brod, hoćeš da ideš na trotinetu. Sve je bolje nego biti zarobljen u jednom jedinom autu. Znači, dobro je što nismo zarobljeni u jednom telu i neka to telo traje koliko više nama bude interesantno i da po svojoj želji menjamo tela i da pre svega budemo slobodni u tom pogledu. Pa, teorija prostora vremena je teorija kojom su se bavili mnogi naučnici, od Einsteina pa nadalje. Ja sam u svojoj drugoj knjizi dala jedno moje viđenje vremena i da li postoji vreme kao tako. Tada sam rekla da svaka planeta, svaki objekat u univerzumu i u svim univerzumima ima svoje vreme. Svaki prostor ima i svoje vreme na određen način. A sama percepcija vremena u smislu sadašnjosti po meni je više jedno filozofsko pitanje suštine življenja, jer mi zaista u svakom trenutku živimo samo sada. To proživljeno sada, u ovom trenutku, u sledećem trenutku postaje prošlost. A ono neproživljeno sada je
u budućnosti. Tako da, u stvari je ispravno živjeti svaki trenutak svesno. Više to gledam sa nivoa razvoja svesti. Proživjeti ga svesno u sadašnjem trenutku, a ono što je prošlo, ono je već prošlo i ono je trenutak koji se ne vraća više. Ta putovanja, ti vremeplovi odlaska u prošlost jesu o vremeplovi odlaska u prošlost, ali prošlost je konstanta koja je prošla i koja je neizmenjena. Također i budućnost je nešto što opet nije pod našom kontrolom, kako ja shvatam. Budućnost je nešto što mi bi trebali da kreiramo, a da li ono već postoji u sadašnjosti univerzuma kao holograma je drugo pitanje. Za nas jeste budućnost u ovom trenutku. Tako da sam taj pojam prožimanja vremena je vrlo složen kada se posmatra sa raznih stanovišta i gledišta, ali u svakom slučaju odnos prema vremenu moramo imati veoma uslovljen, jer rekla sam, svaka planeta, svako telo ima svoje vreme, a sva ta vremena kada se zberu u jedno su u stvari taj hologram koji je večan i koji je u večnom sada. Malo je filozofski teško shvatati, ali je po meni najbitnija poruka koju bih svima dala kada je vreme u pitanju, da zaista svaki trenutak proživimo sada i osmišljen u sada. Da smo rasterećeni budućnosti, a o prošlosti je iluzorno misliti, ona je već završen trenutak. Lakše je dobro živjeti kada ljudi imaju bogatija znanja i u skladu sa tim, da li je moguće svesno probuditi znanje prethodnih života, da to ne budu neki skriveni potencijali na koje se intuitivno oslanjamo, već da sa njima svesno raspolažemo. Ovako, lično mislim da bi bilo daleko bolje i korisnije. Ja lično bi to želeo da se sećam svih svojih prethodnih života. Ja se inače sećam dobro meri svojih života prethodnih i to mi je velika prednost. Dalje, smatram da je opravdavanje toga da nam se brišu sećanja prethodnog života korisno i pozitivno, možda u nekim specifičnim slučajima, ali u principu je to šteta i civilizacija bi daleko bolje napredovala kada bi se sačuvala sva ta sećanja. Sem u izuzetnim slučajima terapije, maltena kada je baš neki kritičan slučaj, onda da se to da, teški slučajevi. Znači, to je jedna vrsta diverzije što nam već brišu ta sećanja prošle života. Deca se u stvari sećaju prošle života. I mnogi pojedinci sećaju. I lično sam zato da napravimo mi neku našu novu priču gde ćemo se unaprijed dogovarati sa dušama s kojim inače može da se dogovara, da će oni dolaziti po dogovoru, po projektu u određene porodice sa određenom misli, da oni nastave da radi to što su već radili i da su bili uspešni i da recimo mi planiramo dolazak, ne znam, nekog Nikole Tesla ili konkretno imamo poznane ljude koji su medijumi i imamo jednu vrstu poruke, da ne kaže apela iz tog sveta, da se mi konačno organizujemo i da napravimo uslove da nam se rađaju duše koje ćemo mi birati. Inače, ako ste čuli za kremansko proročanstvo, oni ljudi su tamo već ono vreme najavili nekakva sokoćala gde će ljudi moći razgovarati sa dušama umrlih. Znači, to su duše, umrlo je samo telo, a duše su tu. I mislim, to je samo stvar trenutka kada će se to normalno koristi za opštu dobrobit civilizacija, skok, civilizacijski skok. Znači, mi sad već radimo konkretno neke projekte gde će to da se realizuje i u stvarnosti. Pa ja bih podsjetila možda na celestinsko proročanstvo koje daje onih 10-11 preduslova buduće civilizacije. Jedan od tih preduslova je upravo i sećanje na prošle živote. Mi koji smo
već na neki način prešli taj neki prag prosečnosti, da ne kažem nešto više. Svakako da manje više imamo uvide, ali samo u deliće svojih života. Pa mogu vam reći iskreno da mi ti delići uvida u moje živote nisu kazali ništa posebno, jer su delići. Mislim da u svakom slučaju, kada bi bilo moguće da se sećamo svojih života, kada bih kreirala tako nešto, ja bih kreirala da se iz naših života sećamo onih svih slavnih i dobrih trenutaka koji su vodili ka nekim višim znanjima, koji su učinili civilizaciju srećnom, divnom, svih patenata koji su bili na dobrobit zajednica, upravo onako kako žive visoke civilizacije u univerzumu. Sama mogućnost vraćanja svih sećanja po meni u ovoj inkarnaciji na planeti Zemlji je nemoguća. To je moj lični stav. U višim svetovima je to sasvim druga priča. Ali mi smo sada u ovom 3D krenuli ka 4D, prema tome mi još uvijek nemamo tu mogućnost. Ali nemojte misliti da sebi nisam postavila pitanje ko je taj koji je odlučio da nam ukine sva ta sveća. Reći ću samo toliko. Jer da su nam ostavili ta sećanja civilizacije, danas sigurno ne bi izgledale ovako. Kako bi izgledale? Pa bile bi daleko naprednije, bili bismo već sigurno u 5 i 6G. Imali smo sve kapacitete za to. A da se vratimo na same temelje ovog pitanja, koliko zapravo znamo o samom procesu reinkarnacije? I da li se tu vodi principom nužnosti ili želje, tačnije da li se duša reinkarnira u telo radi sticanja novih iskustava ili ona ima slobodnu volju biranja? Pre svega, ja bih predložio da svako sam za sebe pokuša da spozna sebe kao svoju dušu. Neovisno od svih okolnosti na fizičkom planu, pre svega ime i prezime, pol, muško, žensko, rasa, nacija, religija, sve su to nebitne stvari. Jako je važno da mi sami pred sobom stvorimo svoju sopstvenu sliku o sebi. Da znamo, upoznamo sebe na svim nivoima, znači ne samo na telu koje se non stop menja, svakim danom smo mi neka druga osoba na fizičkom planu, ali je daleko važnije da sebe upoznamo kao suštinu. I to je faktički jedan osnova neke nove tehnologije, nazove čak i nove medicine, gde se sve bazira da prvo upoznamo sebe kao svoju dušu, svoju suštinu i napravimo, obnovimo sposobnost telepatske komunikacije sa drugim inteligentnim entitetima, a pre svega sa izvorom, odnosno sa, nazovimo ga Bogom, primarnim apsolutnim kreatorom. Znači, mi to možemo i to je najkorisnije. Može svako, evo imamo religiju, sam dala ideju o nekakvom anđelu čuvaru. Anđel čuvar je vrlo dobra ideja za početak, znači dozvolite da postoji jedan takav entitet, pre svega inteligentan, nama blizak i prijateljski naklonjen, koji je tu posljed na radno mesto, znači njegovo radno mesto je da nam bude nekakav mentor. Dajmo mu priliku i šansu da i on odradi svoj posao i da zajedno, što kaže, nas dvoje učinimo da ova naša misija u ovom telu, u ovom vremenu, u ovim okolnostima bude pun pogodak, što će reći da obavimo našu misiju. Ja lično sam to razvio, moju tehniku, tehnologiju, gde ja sebi dam sopstveni kod, ne mogu reći ime, jesu to je neka vrsta ima, ali mene su, imaju suviše primitivno, bez obzira koje ime. Znači, mi kreiramo naš sopstveni kod, ali takav da ga samo mi znamo i eventualno neko ko može da čita naše misli. Ko može da čita naše misle, može čita taj naš anđeo čuvar i on nam je faktički mentor. I on nam uvek na licu mesta daje
može dati odgovor. Sad je važno da i mi naučimo s njim da komuniciramo. Dozvolimo sebi taj projekat, taj poduhvat, da naučimo da komuniciramo telepatski sa anđelom čuvarom, a u kasnijoj fazi sa drugim inteligentnim bićima, a pre svega s primarnim apsolutnim kreatorom. Znači, deca se već rađaju sa tim sposobom, samo to bude ugašeno. Životinje i biljke normalno, redovno komuniciraju telepatski. Znači, dozvolite da sebi da stvorite makar i skromnu telepatsku komunikaciju i to je najbolje što možeš postići. Kada to postigneš, imaš takozvane prečice u životu, onda možeš da ostvariš mnogo brže, efikasnije, elegantnije sve moguće svoje ambicije, ciljeve, odnosno ispuniš misiju. Ali, opet da se vratimo na početak vezano za prosječnog čoveka, prosječno inteligentnog čoveka koji ima ambiciju da bude zdrav, recimo za početak zdrav, da nam fizičko telo funkcioniše i nekakav racionalni um. Odmah možemo to da uradimo bez obzira sve ostalo. Znači, možemo sebi kreirati tako neku kod, šifru, analogno onom kodu kod platnih kartica. Znate, tamo imate u onom bankomatu, on traži da mu ukucate nekakvu šifru. E, ta šifra se tamo sastoji od nekakve 4 cifre, a po toj analogiji mi možemo kreiramo naš kod koji treba bude mnogo složeniji, ali da ga mi uvijek znamo i da ga nikada, nigde ne izgovorimo i ne napišemo. Zašto? Zato što u našem telu, u istom telu, koje je faktički vozilo, pored naše suštine, naše duše, postoji mnogo drugih entiteta koji su inteligentni i koji imaju ambiciju da oni kontrolišu u našem telu. Znači, mi smo dobili tapiju na ovo naše telo, da naše telo bude na raspolaganju nama, našoj duši. Ali, da ne kažem, masovna je pojava da se pored naše suštine duše, koja je ponekad nije ni probuđena, nalaze drugi entiteti koji su instalirani od strane inteligentnih parazita koji su tu odvajkada i koji nam to rade. Znači, oni su okupirali naša tela, a našu dušu, našu suštinu manje više su izmanipulisali, da ne kažem drugirali, i faktično se predstavljaju kao mi u našim telima i kompromituju kompletan ljudski rod, tako što ti inteligentni paraziti su nam nametnuli sadašnju civilizaciju, sadašnje sisteme u kome smo mi kao ljudi iz njihove stanovi, mi smo samo njihova stoka. Faktički, i hrana, naravno. Znači, to je to. I sad je važno da mi koji se sećamo naše prošle živote, znamo ko smo što i zašto smo došli. Ja lično sam došao kao dobrovoljac, kao avanturist. Naravno, imam i deo sam projekta da doprinesemo oslobađanju ljudskog roda. Nije to nikakva mržnja, paraziti samo rade svoj posao. Sad je vreme da mi nadigramo te parazite i da sve resurse, pre svega kompletne resurse planete Zemlje i kompletno čovečanstvo, istinski stav na raspolaganje ljudima i drugim civilizacijama koje žive na planeti Zemlje, jer mi nismo jedini, ali da ljudski rod, čovečanstvo na planeti Zemlje ima povoljniji, bolji tretman. Da ne budemo nečija stoka, nego da budemo u najmanju ruku ravnopravni, ako ne i najodgovorniji na planeti. Ja lično to živim i zbog toga sam tu i veliki sam optimista i znam konkretno tehnologije. Kako da pomognem prosječnom čovjeku da kreira svoju ličnu šifru i da osjeti blagodeti koje će mu vrlo brzo da se stavi na raspolaganje. U najmanju ruku neće više nikada biti u depresiji. Uvijek će mu sve biti jasno. Bilo koje pitanje da ima, samo je bitno da postavi inteligentno korektno pitanje i dobit će isto tako inteligentno korektan odgovor. Znači, već postoji na tom nivou telepatska komunikacija sa, nazovemo ga, anđelom čuvarom. Znači, dozvolimo za početak da takav entitet, anđel čuvar, naš mentor, naš prijatelj, postoji. Prihvatimo ga, pozdravimo ga i upoznajemo se s njim. Eto, to je moj apel. Lelo, šta vi mislite, da li je reinkarnacija slobodan izbor ili ipak ne? Ja ću se vratiti na početak. Ne kažem da sve ovo što je Milan rekao nije apsolutno tačno i da ne stoji, ali evo, ja ću se vratiti na početak pitanja. Reinkarnacija je postojala
sve do početka 5. veka kada je zvanično ukinuta iz religija. To je već svima poznato, pa neću da se vraćam na tu temu. Justinijan. Da, ali nije bitno. Inkarnacija u svakom slučaju, mislim da je danas u ovom vremenu izlišno i pričati o tome da li postoji ili ne, kada mi već sami pričamo da se sećamo svojih života i da smo svakako svedoci da te reinkarnacije zaista postoje. Mnogo je veći problem kod reinkarnacije pitanje slobodne volje. Ja baš nisam zagovornik toga da mi živimo slobodnu volju. Evo iz kog razloga. Postavljam sebi pitanje sa kim smo mi to sklopili ugovore o reinkarnacijama, u kojoj dimenziji mi boravimo između inkarnacija, ko su naši obnovitelji inkarnacija, kakve programe sa njima sklapamo i potpisujemo za vraćanje u život i koliko su ti programi zaista deo naše slobodne volje ili deo programa koji smo prihvatili. To su ogromna pitanja na koja mislim da niko trenutno nema odgovor. Ja ih postavljam sebi, a moji odgovori mislim da se baš i ne bi svideli mnogo publici, kakvo je moje lično mišljenje o tome. Ali mislim, reći ću slobodno, da smo u jednom začaranom krugu materijalnih svetova, ajde da kažem tako najblaže, iz kojih možemo izaći samo svojom visokom svesnošću u više nivoe postojanja i naravno svojim životom, koji treba da se trudimo da bude što više besprekoran, a tu se vraćamo na onih 10 Božjih zapovesti i to su stvari po meni kosmička uputstva ispravnog življenja, a ne toliko religijska pitanja. To su u stvari po meni ostaci stari civilizacija i tih kosmičkih znanja, ustrojstva. Tako da mi svojim životima treba da zaslužimo ta viša stanja, a pre svega ono što nas najpre vodi u stanja više svesti je upravo to poznavanje Božijeg prisustva u nama. Sad, pošto ste pomenuli Božije prisustvo i pomenuli ste višu svesti naprednije civilizacije, da li su civilizacije koje su prethodile naše imale također neka svoja religijska ustrojstva? Pa, mnoge civilizacije su bile i o njihovim religioznim opredelenjima relativno malo znam. Pretpostavljam, vratimo se na ove naše možda pretke, vedska civilizacija, kako beš oni naši rođaci, gde su poznati bogovi, peruni, tako. Znači, oni su, sad spominju kao bogove, u stvari to su bili naši preci. Prema tome, tamo nije bilo religije, nego je bilo znanje. Nazovi to čisto znanje. Prema tome, kad imaš čisto znanje, ne treba ti nikakva religija. Ako imaš kvalitetan uvid u suštinu holograma, onda si ti sve to, počeš od samog primarnog apsolutnog kreatora i sve postojeće kreacije, pa i bezbroj novih koji se neprestano kreiraju. Znači, sve je u promeni. Sve što je postoji, postoji dalje i neprestano kreiraju nove verzije, nove varijante, nove paralelne realnosti. I mi sami možemo da budemo kreator neki, potpuno neki naši novi verzija nekakve realnosti. Religije nisu postojale i mislim da ni ne postoje u visokim civilizacijama. Nisu potrebne. Jednostavno nisu potrebne. Postojale su pravila ponašanja, pravila življenja. Ali su ona bila utkana kroz divne rituale praćenja tokova prirode,
kosmičkih tokova. Znači, bila su podignuta na jedan potpuno viši nivo gde se odavala počast samom životu i svim elementima univerzuma koji omogućavaju život. To je jedan višeslojan pristup životu koji ni u kom slučaju ne podrazumeva religiju u smislu u kom mi danas poznajemo religije. Po meni su religije proizvod post-atlantiđanskog perioda, pošto za mene od tada istorija ne počinje, nego se nastavlja. Tako da mislim da su religije pun procvat doživele u kasnijim, odnosno mogu čak to i da podelim prema rasama, znate, ta žuta, crvena i crna rasa koje su dovedene sa drugih planeta pre 40.000 godina, one su imale kulteve, tamne, mračne kulteve, obično kultovi klanjanja crnoj majci, boginji Kalima. I ti kultovi su imali zaista puno religijskog u sebi. Međutim, bela rasa nije imala religiju. Religija je proizvod novijeg doba koji je krenuo tamo negde od tih pre 5-6 hiljada godina kada su nam famozno skraćena sva sećanja. Tako da smo onda postali element obstrukcije sila tame da bismo došli do ovog perioda u kom smo danas, a o svemu tome sam detaljno pričala u prošloj emisiji kada sam govorila o transhumanizmu. Tako da su religije u stvari nastavak vladavine sila tame nad ljudima i ništa više. I ranije sam u nekim emisijama govorila da su religije sve potekle iz jednog centra. Tako da su religije samo programi za kalupljenje ljudske svesti i duše. A koliko znamo o samoj svesti tih naših prethodnika? Tačnije na kom je ona bila nivou i bez obzira što se govori da je nadilazila naše poimanje, da li je možda imali neke nedostatke u odnosu na nas? Da. Evo, na tu temu sam baš razmišljao, kad su bili toliko moćni, inteligentni i imali savršen, zašto je došlo do pada sistema. Nameće se zaključak, ipak su imali jedan propust, ozbiljan propust, a to je bio nedovoljno efikasan imunološki sistem tog organizma, da ne kažem. Znači, svaki organizam je u našoj ljudskoj, bilo koji analogno po hologramu i čovjek je organizam i država je organizam. Isti princip, istu analogiju. Ako neka država, ako neki živi organizam, čovjek, ima slab imunološki sistem, relativno brzo će da se raspadne, da ga nestane. Analogno je tome, ako je nekakva država, bez ovog koliko u trenutku bila moćna, nije blagovremeno izgradila odgovarajući imunološki sistem, znači sisteme zaštite od zbezjenja, i ona će se prije ili kasnije raspasti, često i na vrhuncu svoje egzistencije. Prema tome, do sada je bio glavni nedostatak u neadekvatnom i neefikasnom imunološkom sistemu. I upravo ja lično preuzimam tu odgovornost da insistiram na tome da i mi sada, i kao ljudi pojedinci, i kao nekakva država ili društvena zajednica, ma na kraju celo čovečanstvo, obratimo više pažnje upravo imunološkom sistemu. Ja lično sam opet izvršio neke eksperimente testirani kod mene, vezano za moje telo. Znači, moje telo sada je pod zaštitom mog imunološkog sistema, koje je mnogo više od običnog imunološkog sistema koje je poznata nauci, ili tamo imate ono, poznate na materijalnom planu, to je limfa, bela krvna zrnca i sve ostalo. Ja sam uveo još neke više nivoe. To je pre svega emocije. Znači, emocije, zdrave emocije. Emocije koje kontrolišu materijalni nivo moga bića, a onda same emocije su pod kontrolom još višeg nivoa, znači mog zdravog razuma, moje svesnosti. Znači, moja svesnost
zdrav razum, jedan oblik uma i nivoa, kontroliše emocije, a i taj zdrav razum opet po kontroli nekog još višeg uma, to je ta moja duša, moja suština, koja, znači imamo više nivoa imunološkog sistema. Prema tome, ako je moja duša, moja samosvjesnost probuđena i ja znam ko sam, šta sam, neovisno u kom se telu nalazim, u kojem, u kom, kom vremenu, ja time usavršujem, održavam moj zdrav razum. Zdrav razum je operativni um koji je nadležan za kreiranje i održavanje zdravih emocija. A zdrave emocije će kreirati i održavati zdravo fizičko telo. Prema tome, to je otprilike taj koncept i lično sam korisnik jednog takvog koncepta, usavršavam ga non stop i imam neku vrstu znanja, tehnologije, znanje koje se može preneti. Znači u nekom momentu možemo formirati neku vrstu škole, akademije, takvih znanja, kao što je svojevremeno Pitagora imao nekakve svoje radionice, što bi rekli, pa je svoje sledbenike učio, podučavao nekim znanjima i sad bi mogli razviti tako nešto analogno tome, gde bi pojedinci mogli u najmanju ruku naučiti to što ja lično znam i onda bismo dalje spontano to širili. Znači, a ko sam sad pa ja? Samo ja znam ko sam ja. To ime koje ja sad trenutno imam, to je tako jedna beznačajna privremena šifra ili kod. Znači, moje konkretno ime koje ja koristim u komunikaciji sa pre svega mojim anđelom čuvarom, nazove ga mentorom, a na kraju sa primarnim kreatorom. Znači, ja direktno komuniciram i na svako moje logičko pitanje dobijem logičan odgovor, telepatski, trenutno. Ne mora uvijek biti trenutno, recimo ako mentor ne zna tog trenutka da mi kaže, onda on konsultuje nekog drugog i tako dalje, sve do momenta dok ja ipak na kraju ne dobijem konkretan odgovor na pitanje koje sam postavio. I to je prednost i to nam daje jednu neograničenu slobodu i postojanja i stvaralaštva. Mi smo tu da budemo stvaralci, zato smo tu i sve skupa ima neku svrhu i smisao, tako da kad to shvatimo, znači uvek će biti jedna zdrava optimistička emocija koja će nam u skraćem obliku reći, pa mi smo već dobili premiju što smo to što jesmo tu gde jesmo i što je sve tako kako jeste, jer znamo da smo mi upravo taj bitan deo tima koji kreira stvarnosti. Postoji bezbroj paralelni stvarnosti, mi smo u jednoj od njih, to je ova naša sadašnja, a moći ćemo da kreiramo naše takozvane sudbine, znači nema više one glupe karme, to je bila jedan trik na koji su nam ubacili paraziti, ali i to imalo svrhe, znači trebalo je na kraju i da spoznamo da je to bila jedno privremeno pitanje na ispitu, da treba da apsolviramo pitanje karme. Karma jeste značaj interesant dok ne spoznamo u čemu je njena svrha. Drugim rečima, ovo sad je najvažnije, da možemo mi da usavršimo naš imunološki sistem, pa da nam za početak fizičko telo bude efikasnije i dugotrajnije koliko to mi budemo hteli. I tako znanje već imamo na jednom nivou, sad je samo stvar da ga prenosimo. I svako će na svoj način dodavati nešto novo. Znači, kad se to uključi tim, kreativni ljudi, motivi se, onda ćemo mi biti u prilici da takva znanja širimo i blagovremeno da ne kažu deca to uče još. U ranom počinju da uče neke nove stvari, da deca postaju u svakom pogledu naprednije. Da ne budemo na planeti Zemlje uzgajani kao nečija stoka, nego da budemo mi istinski u najmanju ravnopravni gospodari planete Zemlje i korisnici svih resursa. Lelo. Ponovite mi pitanje. Slušala sam kolegu, ovo je sve za današnji trenutak izuzetno bitno, ali vaše pitanje je bilo... Bilo je pitanje kolika je razlika u svesti, ali eto, možemo se svrnuti na ono što je Milan zapravo načeo, zašto su superiorne civilizacije Probabil. I dalje imale potrebu za ratovima. Da. Evo vidite, moje mišljenje je u nečemu malo drugačije.
nisu propale prošle visoko razvijene civilizacije zbog toga što su imale loš imunni sistem. Oni su veoma dobro znali da se nose sa parazitima i veoma su dobro znali od koga im preti opasnost. Perun dolaskom pre 40.000 godina je to sve veoma, veoma lepo objasnio i rekao gde će ljudi već kada su bili sa 40.000 godina boravka na planeti Zemlji, onog iskustva prethodnog, gde će pokleknuti, je upravo bilo to pitanje da će popustiti u igrama sila tame koji će im mnoge stvari prikazivati na jedan drugačiji način. Razvili su im ego. Ego je bio kriv za njihove propasti. Razvili su, doneli su im dodatne tehnologije i igračkice. Isti način kakvim danas pokušavaju porobiti nas, porobili su njih. Sve dok su njihove moći bile tolike i znanja da su mogli da se nose sa njima, sve je teklo fantastično. Ali, vidite, to je ono pitanje razvoja duše. Oni su negde od pre 100.000 do pre 40.000 godina živali bukvalno u raju na zemlji. U tim rajevima se duša uspavljuje. Sve je dobro, sve teče dobro, nema izazova. I onda su došli reptili kao jedan potpuno novi izazov. Taj izazov koji su sačekali nespremni i po meni postoji nešto mnogo više od svega toga, a to je mešanje civilizacija različitog stepena razvoja. Ja bih voljela da napravimo jednu posebnu emisiju o tome da ljudi shvate koliko je to bitno. Ja mislim da je to pitanje koje ste postavili srž i našeg opstanka danas. Upravo to nepoznavanje protivnika. Te visoke civilizacije su posjedovale ogromnu moralnost. Živele su u istini. Oni su percepirali neprijatelja sa svog stanovišta. I zato su upadali u zamke. Dok je neprijatelj visoke moralne kvalitete tih civilizacija tumačio njihovom naivnošću, pa su upravo te njihove visoke moralne kapacitete iskoristili za njihov pad. Te igre različitih nivoa svesti su izuzetno opasne, a mislim da mi danas na planeti o tome nemamo pojma. Mnogi možda neće razumeti o čemu sada govorim, ali verovatno ćemo jednu od narednih emisija napraviti o tim različitim nivoima svesti i moj je lični sud, opet iz jako puno materijala pročitanih i jako puno podataka koje imam, da su sve te savremene, da su sve te moćne stare civilizacije propale upravo iz dobrote prema civilizacijama nižeg stupnja razvoja, jer su ih gledale sa svog stanovišta i nisu ih razumele. Tako da ovo što je rekao Milan je možda izuzetno bitno za ovaj trenutak življenja i te kako kvalitetne informacije i te kako poučne informacije, ali i bez ovih dodatnih informacija nećemo znati kud da usmerimo svoju. Pitanje duše i delovanja preko našeg uma na nas i našu stvarnost je opet jedno ogromno pitanje. Sada sam gostovala na Rtnju u jednom interesantnom okruženju, to je bio jedan teslijanski skup, gde sam zaista govorila o razgovoru sa dušom, sa Bogom, o uticaju nas samih na nas same. To je jedna posebna priča za sebe i mislim da ljudi takođe u tom delu nisu dovoljno upućeni kako to da rade, pa zato to i ne rade.
ali jedan iskren razgovor sa samim sobom i jedno delovanje na svoj kompletan organizam, kada ga posmatramo u kompletnoj simbiozi sa samim sobom, je apsolutno nepreporučiv, nego neizostavan, pogotovo kod podizanja ovog imuniteta danas, jer mi sa svakom svojom ćelijom bukvalno možemo da razgovaramo. Sa svim organima svog organizma možemo da razgovaramo, da uspostavimo sklad i da ga nateramo na sasvim drugačija delovanja. Ali to je jedna posebna oblast koju treba da opet približimo našim pratiocima, jer nije tako jednostavno odgovoriti u jednom trenutku. Eto, za sam kraj, pošto smo se više navrata osvrtali na stvari koje su iza nas i pošto ste diskutovali o različitim događajima, da li je zapravo sve unapred zapisano i kolike su šanse, ukoliko jeste, da se to promeni putem onog što zovemo slobodna ljudska volja i izbor? Može. Baš sam na tu temu razmišljao. Već sam pre rekao da se i primarni kreator, primarni apsolutni kreator u stvari igra. Znači, ne bi bilo interesantno kad bi se unapred sve znalo. Postoje mnogo stvari koje se mogu relativno pouzdano nagađati, ali sam kreator se igra, prema tome on sve vreme ulazi u eksperimente gde ni sam ne zna konačan ishod tog svog eksperimenta i mi smo deo tog eksperimenta. Mi smo njegove alatke, instrumenti, pomoću nas i preko nas zajedno kao majstor i alat učestvuju u tome. Prema tome, nama to nije ponižavajuće što smo mi nekakav alat, neka kreacija, nekakvog majstora, pa makar tu bi prima pretpostavite se da, da je recimo nekakav konstruktor nekog aviona napravio neki avion i sad se on nalazi u tom avionu i sada ne zavisi više avion od konstruktora, nego zavisi konstruktor od aviona. Prema tome mi smo u stvari ravnopravni. Konstruktor i avion su jedno. Jedno drugo zavisi i tako. Prema tome da nekam bude čast da smo mi u istom timu kao i sam naš kreator i da preuzmemo odgovornost da damo najbolje što možemo za sveopštu evoluciju. Jer i sam kreator, ako se ne bi menjao, ako ne bi evoluirao, sve što nema promjene je mrtvo. Znači, on je već bio mrtav kad je bio samo sve, je bilo savršeno, sve predvidivo. Prema tome sad je koncept takav da i sam autor, primarni kreator, ulazi u eksperiment gde ni sam ne zna šta će na kraju. Mi smo ravnopravni sa našim kreatorom i zajedno kreiramo nekako našu budućnost, stvarnost. Da. Prema tome, sve se ipak ću reći da je bio nedostatak u imunološkom sistemu. Znači, kad je ona savršena civilizacija Arjevske, kako se je zvala, bila žrtva nekakvih tamnih sila, reptila ili nije bitno koliko zove, oni su faktički bili, njihov imunološki sistem je bio nedorastao na ovoj situaciji. Na kraju, ipak je dobro imati pouzdan, efikasni imunološki sistem i treba neprestano da radimo i paralelno da ga stalno usavršavamo. Sa svim novim kreacijama, svim novim eksperimentima, uvijek je važno da budemo mi kreatori i da mi kreiramo najvjerojatnije buduće ishode tog eksperimenta. Mi možemo da poželimo nešto na slučaju da bi to moglo, ali ne znamo detalje. I onda ulazimo sve da to konkretno proverimo i dokažemo sami sebi. Prema tamo to pretpostavljam da radi sam primarni kreator. I ja sam bio nekakav kreator nekakvih mašina, uređaja, bilo što, čak i robota. I na neki način sam bio i sam u toj ulozi kreator. I opet bi dao jednu temu za razmišljanje, za mene je to pouzdana stvar, da je iznad svega i pre svega treba da doživimo našu egzistenciju i lični život kao jednu vrstu igre. Znači, jedino igra ima smisao postojanja. Bez igre i lepote samo postojanje bi bilo besmisleno i gubi smisao. Znači, lepota je spasila svet. Neko je to rekao, ne znam tačno ko, zaboravio sam. Ali, znači, sve se svodi na to da sama egzistencija treba ima lepotu, a lepotu treba da imamo zajedno kroz igru.
Kada život doživimo i shvatimo kao igru, pa makar i tešku i prljavu i neprijatnu i tako dalje, uvijek je bolje da to bude igra nego borba. Imam dve stvari na kojima insistiram. Da nikada ne doživimo bilo šta u životu da moramo. Nemojmo se nikada odricati od toga da imamo slobodnu volju. Uradit ćemo bilo šta, makar bilo i neprijatno, ali zato što hoćemo, zato što smatramo da treba, a ne zato što moramo. I ako to može biti u kombinaciji sa igrom, znači da je život igra, sve je igra i ništa ne moramo, sve ćemo zato što smatramo da tako treba. I kad gubimo igri, u igri se uvijek dobije. I kad nadigravaš i kad izgubiš, uvijek dobije. Kroz igru se uvijek dobije. I kad god smo u bilo kakvom teškom, napornom poslu, poduhvatu, projektu, bilo u životu, sve se lakše podnosi ako to doživimo kao igru. Pa makar i bili gubitnici. Bolje nego borbu u kojoj se nešto mora. To je totalno ponižavajuće, bar za mene. Ne bih želeo da budem zarobljen u takvoj nekoj filozofiji da je život borba u kojoj se stalno nešto mora. Hvala lepo, ne treba mi taj život. Toliko. Ovo je idealno. Shvatanje stvarnosti i nešto što po meni ćemo živjeti tek u ovom budućem dobu koje dolazi u ovom trenutku je ovakav život moguć samo za hrabre pojedince, za većinu ljudi je nedostupan jer ljudi nisu svesni koliki su kreatori. Ja opet tu imam jednu svoju teoriju. Ona se bukvalno protivreći svemu. Onom što znamo o Božijem stvaranju. Po meni, Bog ne stvara apsolutno ništa. Jer nema ni potrebe da stvara. Bog jednostavno živi kroz sve nas koji stvaramo. I njemu predajemo sva svoja iskustva. To je moje gledište. Pre svega posebna koncepcija Boga. I Bog ništa ne određuje, niti stvara nama karme, niti nam određuje život. Za mene su to sve pogrešne priče. Bog smo mi sami. On kroz nas živi naše živote koji su istovremeno svi njegovi životi. Pitanje kreiranja sopstvenog života po meni zavisi od svesti čovjeka. Na kom nivou je njegova svest, na tom nivou je i njegova moć da kreira svoj život. Naravno da su za sve to potrebna znanja, ali ako ćemo pričati o nekom osnovnom polazištu, svakako da je bolje polazište iz igre i lepote stvaranja nego iz prisile. Ali da bismo imali tu kreaciju igre života, mi moramo sebi osmisliti okruženje i život u kom možemo tako da živimo. I sve moje knjige i svoje moja nadanja su upućena na to da iskreiramo to novo doba u kom će takav život biti moguć. Jer to i jeste jedini život častan čoveka. I život kakav je čovek oduvek trebao da živi. Ali eto, kroz igre, sudbina, civilizacija, milionima i hiljadama godina, neki uspeju da se izbore za to, neki ne. Život na višim nivoima je upravo ovo. Kreiranje, večita igra, jedna kreacija, pa kad se zasite te kreacije, pređu na drugu kreaciju, pa kad se zasite druge kreacije, stvore treću kreaciju. Ali, to je život u jednoj sasvim drugačijoj realnosti. Ne možemo živote te realnosti porediti sa životom u 3D. Možemo težiti i stvarati takve civilizacije. Ali za to je potrebno ogromno znanje. Ne samo znanje, potrebna je ogromna pre svega volja i želja da se tako živi, ogromna volja i želja,
koja će onda opredeliti ljude na jedan sasvim drugačiji put razvoja od puta koji im je ponuđen. Zato i kažem da mi smo ti koji biramo. Ne znači da moramo da uzmemo ponuđeno. Ali je zato potrebno da imamo moć da iskreiramo ono što želimo. A to je nova budućnost i nova stvarnost o kojoj pričam. To je to što nam niko neće ponuditi. Nema gotovih rešenja. Neće nam Bog stvoriti tu novu realnost u koju ćemo mi samo uplivati. Ne. On će je proživeti kroz nas onda kada mi budemo iskreirati. Zato insistiram da ljudi preuzmu odgovornost za sebe i svoje živote, da se ne mogu oslanjati ni na koga drugog i da ne misle da je sve zapisano, da oni samo žive živote po programu. Ništa po meni nije zapisano. Možda smo zapisali neke osnovne smernice naših života, ali pitam ja vas, šta znači nešto što smo mi zapisali pre nego što smo se rodili ako se toga ne sećamo u ovom životu? O čemu pričam? Zašto bismo mi sebe opterećivali karmu? Pa mi smo stvaraoci. Mi stvaramo svoje budućnosti. Svaki dan kada biramo između ove ili one odluke, mi kreiramo. Svaki dan kada sebi ujutro, kada se probudimo i kažemo kako ćemo proživjeti današnji dan, mi kreiramo. Isto tako treba da iskreiramo i svoju budućnost. Zašto bismo mi prihvatali nešto što nam neko nametne? To je stvar našeg uma, naše svesti, naše doraslosti i ničega više. Zato budimo bića koja koriste um, koja koriste logiku, koja koriste sva sredstva koja imamo na raspolaganju, koja su nam data, bez obzira koliko nam ih je neko uspavao. Probudimo ih. Mi sve te moći posjedujemo u sebi. Mi smo ti bogovi kreatori. Nismo direktni, ali smo njihovi daleki produžeci, ali u našim sećanjima, u našem DNK zapisu sve to postoji. Mi smo ti kojima je data čast da se igramo, da kreiramo, da stvaramo i svoje i druge realnosti. I na ovoj planeti i u drugim svetovima. Samo toga nismo svesni. Hvala vam puno za vreme koje ste izdvojili. Uvek na raspolaganju.